Ćao ljudi, ja sam Igor, osnivač Mangrove platforme, autor fasting protokola, algoritma spavanja, brzog čitanja, kurseva o pamećem fokusu i drugim intelektualnim veštinama, za koje ste verovatno imali prilike da čujete u proteklih 20 godina. I ovde smo da govorimo o jednom transformacionom programu. Naime, nešto više od 2,5 godine pre pisanja ovog teksta sa nekom težinom od 172 kg, ležao sam sa maskom za kiseonik, sa montiranom braunilom u veni, sa litrom infuzije, sa kakvim đakonjama kojima je moj doktor pokušao da skrpi ono malo što je ostalo od mene. I kao predao sam se, biološki pokvaren, finansijski devastiran i čekao kao neku vrstu kraja koji nije hteo da dođe, već se više tu negde ispred mene nazirao neki dugi mučan život osiromašenog invalida. No, da zaobiđem sad svu tu patetiku trenutka, patenje oca, 4 dece u bankrotu i da zaobiđem tu romantiziranu priču kako sam odlučio da nastavim da živim. Recimo samo da je tada, pre 2,5 godine, bio trenutak kada sam izabrao da nastavim dalje. Znate, interesantno je da su mi za to bile potrebne samo 4 stvari. Prvo, da budem uopšte živ, za što je zaslužan doktor Dane, sjajni dijagnostičar koji sad inače radi sa mnom kao konsultant na fasting protokolima, i moj drugar Bane, koji mi je nabavio longacev, kada ga nigde nije bilo. Pošto sam živ, druga stvar je bila da znam šta hoću, umesto toga šta neću. Jer, znate, svi mi uvek znamo šta nam smeta, ali da nas neko pita šta hoćemo, nas 10 ne bi uspelo da nakupi 5 konkretnih stvari. Jer, znate, ne računa se kao želja, hoću da budem srećan, hoću da budem bogat, ne, nego konkretne i specificirane odrednice za tvoj mozak. Gde želiš da te tvoj mozak odvede, okej? Treća stvar je da je za bilo šta što želiš, nezavisno od veličine tvoje želje, potrebno samo uverenje da ćeš da napraviš još jedan korak. Okej. I da taj korak napraviš sad. Ne sutra, ne da razmisliš, sad. Delaj. Vera je posledica rada, ne obrnuto. Okej. I tako. Naredne 2 godine sam uzeo sve veštine ubrzanog učenja koje sam razvijao i predavao prethodne 2 decenije i posvetio sam se prilično fanatičnom istraživanju i proučavanju naučno referentnih izvora o životu kao fenomenu, i o ljudskoj neurobiologiji. I tako nakon oko 50.000 strana teksta, 1000 sati videa i par specijalističkih kurseva kod doajena svetske neurobiologije, prvo sam razvio sopstveni program za ličnu upotrebu, koji sam nazvao algoritam spavanja. Njime sam uspeo da samom sebi izlečim narkolepsiju, odnosno bolest spavanja, da vratim energiju, jer sam se već 7 godina osjećao kao deda. Naime, sa 33 godine, 35 godina, uspavljivao sam se bez preterivanja bar 10 puta dnevno, pa čak i kada sam vozio svoje 4 dece. Znači, algoritam spavanja je do sada, pošto sam ga posle i komercijalizovao, pomogao oko 7000 ljudi da reše svoj problem. To rešenje, do kog sam došao i moje oduševljenje životnom silom koja se probudila u meni, znači ne kao neka filozofska nadobudena jedinica, nego kao čista muška homo sapiensova snaga, koja zbira idealnog izbalansiranog adrenalina, kortizola, dopamina i testosterona, mi je dala ideju da bi ovo saznanje mogao da produbim. I tad sam otkrio fasting protokol. Odnosno, naučno objašnjene strategije gladovanja, koje su mi u potpunosti promenile celu perspektivu i usmerile moj život i posao uopšte. Nakon toga,
našao sam način kako da više nemam dijabetes tipa 2, kako da više nemam hipertenziju, ne pijem lekove, kako da padove energije, znači da rešim, usporen rad štitne žlezde da rešim, kako? Lepo, nauka se objasnila. Znate, mi generalno imamo problem, i mi kao roditelji, i mi kao odrasli, zato što još uvek školu posmatramo kao nešto što je aksijom i verujemo da će nas naučiti životnim veštinama. Problem je u tome što nas u školama uče stvarima čija je upotrebna vrednost jako mala. Nažalost, tako je. Tamo rade jako dobri ljudi, moralni ljudi, ali output, znanje koje dobijemo mi ili naša deca, nažalost nije dovoljno primenljivo. I tako da se vratimo na priču. Znanje je dostupno, svo znanje sveta, a nauka je otišla tako daleko. I previše je glupo da sve to ne zna. E sad, jednu stvar hoću da se razumemo na početku. Mi na fasting protokolima i na ovom kursu u postu imamo stvarno fantastične rezultate. Pitajte ili vidite i sami, ok? Ali to ne znači da je ono što radimo neko čudo. Šta više, ovo je sasvim obična stvar vraćanja na dobar put. To je proces koji ima 100% sigurne rezultate, jer iza njega stoji priroda koja nikada ne odustaje od svojih zakona. Međutim, između njih, prirodnih zakona, i vas stoji vaša volja. Kineski zid. To je zadatak mog programa. Da da smisao svim teškim i malo prijatnim stvarima koje morate da uradite na tom putu. I tu dolazimo do pitanja posta, odnosno fastinga, kao osnove dobrog i kvalitetnog života, o čemu ćemo da govorimo u sledećem videu i vidimo se za par sekundi. Ćao ljudi.